Ja sam Aleksandra Vučića upozorio na ovo što mi se čini da je uvod u pokušaj destabilizacije Srbije i stvaranja haosa u našoj zemlji kao što se dešava u nekim okolnim državama i kada sam ugovorio i tražio od njega prevremene izbore, to sam uradio i danas uz saznanje da ova teška situacija i sve ovo što se sprema, ja znam da nekim ljudima to tako ne izgleda, ali ovo su pripreme za takve stvari. Očigledno je da i sve ono što se dešavalo pre neki dan sa policijom koja je ušla u prostorije gradskog odbora Demokratske stranke na 60 sekundi, da pitate ljude da li je sve u redu. Dobar dan, da li je sve u redu, treba li vam asistencija oko preusmeravanja saobraćaja, od toga je napravljen strašan slučaj da je policija u tome radila nešto užasno i strašno. I sve to je stvaranje političke klime koja treba da kaže da se ovde nešto užasno i strašno dešava i zato sam i rekao Aleksandru Vučiću da je bolje da te izbore raspisujemo što pre, da pružimo ljudima šansu da kažu šta misle o svemu, a i uz strah i strepnju da li će on te izbore uopšte dočekati.